Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije, svi Srbi magde bili u svetu, kao i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Mi se nalazimo ispod prvog osnovnog javnog tužilaša u Beogradu, a s nama su profesor dr. Duško Kuzović, Pomoz Bog Duško. Da vam pomogao. I profesor Davor Kaležić, Pomoz Bog. Pomoz Bog svima nama. Gospodine Kuzoviću, gospodine Kaležiću, evo ovde smo ispred tužilaša u Beogradu, kao što sam najavio. Razloge ste podneli krivičnu prijavu protiv Aleksandra Vučića, o čemu se radi konkretno? Da, danas smo u prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu podneli krivičnu prijavu protiv Aleksandra Vučića zbog niza dela, pojednostavljeno rečeno zbog vele izdaje. Povod za to su događaje od 27. augusta, koji su već u narodu označeni kao krvava subota za Srbiju. Mi smo svesni da i tužilaštvo i sud neće smeti da ništa preduzmu protiv poglavara, ali moramo da kažemo da narod vidi to što radi i da narod neće da čuti. Na kraju krajeva neka ostane zabeleženo i da se zna. Mi smo svesni da će čak biti i sasvim drugačiji odgovor, da ćemo dobiti snažan protivudar zbog ovoga, ali smatramo da neko to treba da uradi, jer ovo je naša domovina i ovo je naša Srbija. Građani vide šta rade vlast i građani više neće da čute na to što radi vlast. To su pokazali litije 28. augusta i sve će biti više takvih reakcija i bit će sve više građanske neposlušnosti. Ostaju poslanici. Stoga pozivam sve poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srbije da pogledaju šta narod misli i šta narod preduzima i da vrate svoje mandate narodu i prestanu sa učešćem u ovoj veleizdaji koja se dešava pred našim očima. Možemo da živimo drugačije i za tu slobodu smo mi odgovorni. Niko nam je drugi neće biti. Kako činili, tako nam Bog pomogao. Sad kažete, zbog krvave subote, o čemu se radi konkretno i da bi ljudi znala je? Pa evo ovako, disclaimer, to je najnoviji termin, znači odričem se odgovornosti. Tako nešto ne postoji ni u jednom zakonu naše države, ne postoji ni u Ustavu, ali postoji u glavi Aleksandra Vučića, koji je uradio to što je uradio, priznavši Republiku Kosovo ovog puta formalno, pravno, de facto i de jure. I pošto ima saznanje šta je uradio, on pokušava da pobegne od odgovornosti i poziva se na nešto nepostojeće, disclaimer. Najbolji pravnik svih vremena, sveukupne vaseljene i svega ostalog, trebao bi da zna da tako nešto ne postoji. Na funkciji koju on obavlja ne postoji odricanje od odgovornosti. Naprotiv, on je prvi nosilac sveukupne odgovornosti kompletnog naroda i države. Kada vidimo da neko kaže odričem se od odgovornosti, onda to znači da on nije normalan. Nije normalan zato što ako je neko završio prava i ako je najbolji, kao što smo rekli, on mora da zna da takav mehanizam, takav pravni lek ne postoji. Zbog toga je ova naša krivična prijava ima i jedan veoma poseban zaključak i ja ću taj zaključak za trenutak pročitati. Da. A to je sledeće, urgiramo na tužilaštvo da usled neposredne i trajne opasnosti po kolaps ustavnog poretka i teritorijalne celovitosti Republike Srbije, društveno neophodno i odgovorno u skladu sa ZKP-om 522/1, okrivljenom Aleksandru Vučiću izrekne meru bezbednosti obaveznog psihijatrijskog lečenja i čuvanja u zdravstvenoj ustanovi, jer bi okrivljeni mogao da nastavi sa daljim ubrzanim izvršenjem krivičnih dela, čime bi život potencijalnih svedoka, teritorijalna celovitost, ustavni poredak i bezbednost države, materijalna dobra i životi građana bili dovedeni u stanje nepovratne štete. Sad, gospodine Kuzoviću, vi ste rekli da baš ni ne očekujete da javno tužilaštvo reaguje ako ikad imamo normalniju državu, da je pravni sistem. Ko onda treba da snosi odgovornost zbog nerada u državi? Naš predsednik, po znacima navoda, Aleksandar Vučić, je priznao dokumenta države koje ne priznaje.
to je perpetuum mobile, to je nonsens, to je tautološki neprihvatljivo, ali nažalost to kod nas prolazi zato što mi već više od dve decenije trpimo jednu neprestanu medijsku torturu i neprestano delovanje socijalnog inženjeringa kroz specijalni rat. Zato je kod nas tako se desilo i niko nije reagovao na to jer je narod već prilično umoran i prilično iscrpljen. U tom procesu rastakanja našeg društva stradalo je i sudstvo, koje je u stvari možda čak i prvo paralisano kako bi se zaštitili političari koji moraju da izvršavaju naloge okupatora. Mi ne očekujemo da će sudstvo bilo šta preduzeti, naprotiv, očekujemo da će preduzeti mere protiv nas, svakako, ali mi smatramo da je potrebno da ovo neko kaže i da preuzme nešto i preuzme odgovornost. Jednog dana će doći sloboda, sva sloboda će biti izvojevana našim rukama i svakako će svi oni morati da odgovaraju za ovo što su činili. Kako oni koji su činili loše narodu i državi, tako i oni koji su bili zaduženi da preduzmu nešto, ali ništa ne su preduzeli, već su sledili liniju ličnog komfora. Kako činili, tako nam Bog pomoga. Da, ali nije mi jasno zašto bi neko protiv vas, ako radite za zaštitu države, podneo neke mere izvršio nad vama. Koje to mere? Šta očekujete da vas... Široka im je paleta, imaju veliko iskustvo i mnogo alata i poluga protiv naroda, tako da vidjet ćemo, a možda ćete vi čuti pre nego mi. Za kraj, evo, možemo da kažemo ovako. Ovaj disclaimer, takozvani, možemo sada nazvati kosovskim Jasenovcem. To je ta priča koja treba da pokrije izdaju. Da, nego mene zanima, jeste kontaktirali možda neke političke stranke, udruženje, pokrete, da li vas neko može podrži o tome ili da li očekujete da će vas... Mi očekujemo da će ovaj naš današnji čin i poziv poslanicima Republičkog parlamenta da urodi nekim plodom. Jer moramo najzad pokrenuti se sa mrtve tačke i moramo staviti tačku na dalju izdaju. Ovo je više nepodnošljivo. Da, ja bih ponovio još jedno, da pozivam sve čestite i poštene poslanike u Narodnoj skupštini da vrate svoje mandate narodu i da prestanu da učestvuju u izdaju koja se dešava pred našim očima. Ne morate da učestvujete u samom činu izdaje, ali možete svojim prisustvom na mestima kao što je Narodna skupština da dajete legitimitet vlasti koja je već davno izgubila bilo kakav kredibilitet u narodu, a već o legitimitetu da i ne govorimo. Izlazak poslanika iz parlamenta značio bi praktično momentalno rušenje ove neformirane vlade i raspisivanje novih izbora. I to mislim da je neophodno zato što je narod u međuvremenu imao prilike da shvati kako je izdan i kako ga je velika količina ovih partija koje su ušle u parlament u suštini izdala njihovo poverenje i mislim da je potrebno da sada iz početka to uradimo i da se ne čeka 2024. A uopšte mi nije jasan princip zakonski na osnovu čega je nerođena vlada već oročena ponovo na dve godine. Jer tako nešto je protivustavno i protivzakonito i to je upravo jedan od elemenata naše krivične prijave, a to je samovlašće. Kada neko ko se predstavlja za predsednika Srbije izađe i kaže ova vlada će trajati dve godine. To je rekao i prošli put, to je rekao i sada i to je apsolutno protivustava i zakona i sama ta činjenica je dovoljna da on odgovara krivično. Da, medijsku artiljerijsku pripremu je napravila Ana Brnabić najavljujući da će uskoro, nakon izbora koji će biti za dve godine, nju na mestu premijera zameniti bivši gradonačelnik Novog Sada. Ja postavljam pitanje, ako se zna ko će biti premijer, zna se i ko će pobediti na tim izborima. Ako se zna ko će pobediti na tim izborima, čemu ti izbori? Stoga, bolje da ne zamajavaju više. Ako vidimo da od izbora nema ništa, od poštenih i čestitih izbora nema ništa, oni znaju šta građani će da preduzmu i siguran sam da to neće biti u interesu ni njih, a možda čak ni u interesu većine onih koji podržavaju trenutnu vlast. Ta izjava Ane Brnabić je krunski dokaz da su svi izbori do sada koje je organizovala Srpska napredna stranka bili namešteni i pokradeni, osim što su bili protivzakoniti i protivustavni,
jer ona već unapred za sledeće dve godine zna da će dobiti izbore, a izbore može da dobiju i da znaju da će ih dobiti samo tako što će ih pokrasti. Da, nama je potrebna resuverenizacija, a ja pitam gledalce, ne moraju da mi odmah odgovore, da li postojeće stranke na vlasti i u opoziciji su kadre spremne i voljne da sprovedu resuverenizaciju i da vrate vlast u ovoj zemlji građanima i narodu. Dragi gledalci, vi ste bili na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama su bili profesor dr. Duško Kuzović i profesor Davor Kaležić. Za Narod za Srbiju ove godine u Prizrenu pozdrav. Svako dobro. Hvala.